I pozdrav svima ljudi. Danas ćemo pogađati likove iz zemalja svijeta. Idemo krenuti. Da vidimo sad. Evo je Perfect Cell. Da, to je Perfect Cell. Idemo dalje. Ovo je Android 17. Ja mislim da je to 17. Zlatni Friza. I što je onda dalje? Topo, da, Topo je to. To je Topo. Virus. Gogeta. Da, to je Gogeta, vidi se podlakiš. Ovo je Goku, valjda, Goku. Broly, The Legendary Super Saiyan. Ovo je Gohan, možda Gohan. Hit, ovo je Hit. Ovo je Janemba. Ne znam sad kako se čita, ali piše se Janemba. Je li ovo možda Tien Shinhan? To je možda Tien. Ovo je ona iz filma, mislim da se zove nekako Hildegard ili tako nešto, ali iz filma je. Gohan Super Saiyan 2. I zadnji Vegeta Super Saiyan Blue. To što se tiče videa, ako vam se svidi ostavite like, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav! Što neće stati, čekaj. Nije stao snimati. Pa dobro, šta ti je? Nemoj snimat. Što je ovo, vidim, neće šta snimat. Pa što je ovo? Au. Što je sam? Što je ovo? Oprosti, zbog ovog nešto mi stvarno ne radi. Oprostite. Ja ovo nisam želio. Čekaj, stisao sam pauzu.